zemlja magije, zemlja dragulja. Iz ovog dvorca Lady Draguljica uvek ljubazno gleda na svoje ljude. Najdraži moji, živite vaše živote koji su ispunjeni snovima i nadom. Ali još uvek ima briga i tuge u ljudskim životima. Vi ste životinje sa draguljima u očima, draguljski ljubimci. Rođeni ste da budete prijatelji sa ljudima. Sada idite i naučite umetnost magije kako biste doneli radost ljudima. Tako je! Sa panušavim se recimo. Mi draguljski ljubimci! Jej! Napravit ćemo draguljski bljesak i učinit ćemo baš sve. Srećnima! Devojčice su najbolji mačioničari. Čiribu, čiriba, magično čarolija! Dragulj sreće! Sada imam draguljskog ljubimca, srećna ja sam zbog Dragulčića. Hrabro letim u budućnost, ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi. Ajmo sad! Na Dragulj stan. Dragulj sreće, sreće, Dragulj sreće, sreće. Slatka mala devojčice, ti si Dragulj naš, Dragulj naš. Kada se uplašiš, ti pogledaj, ogledalo da znaš. Reci mu čini čarobne ti, u njemu nađi put. Promenit će se svi, sjaj dobit će žut. Pokreni se, promeni se, zabli se ti, začaraj svet. Energija ti treba, koja te ispaljuje sve do neba. Ajmo za cilj, hej! Srećna bit ćeš, letećeš visoko, ponosi to svojim krilima. Vidjet ćeš sve kao soko, ajde ti, Plaći mi daj! sreća moga draguljskog ljubimca. Sreća moja, imam jednog sna i sijavamo magični sjaj. Ajde sad, u srećan kraj. U redu onda. Nazdravimo povodom toga što je Kari završila 3. razred. Hvala ti. Mirja je završila 4. razred. Da, jesam. I nazdravimo za Sarin 9. dragulj. Živjeli! Ali, Šta je bilo, Kari? pretpostavljam da Nikola i Tita neće doći, zar ne? Nema šanse. Zar geni kao što sam ja da bude na zabavi sa ljudima poput vas? To se neće desiti. Mora da je tako kako one kažu. Ali, Jednostavno odustani. Geni je tamo, Geni je ovde. Toliko često to govori da se kladim da je počeo i da veruju to. Ne. Nikola je stvarno divan. Ne znam detalje, ali u Rusiji je Nikola poznat kao dete genije u sviranju klavira. Ne znam da li ste znali za to. Bravo, Nikola! Super! Želite li još nešto od mene? znaš, napravili smo zabavu zajedno sa ostalima kako bismo proslavili položen ispit. Hoćete li da dođete i vas dvojica? Ima puno hrane. Zar genije kao što sam ja da bude na zabavi sa ljudima poput vas? To se neće desiti. Ja proslavljam sa Titanom. Grila, gozbo, pojavi se. Uspela sam. Kakvi su? A još smo došli da ih pozovemo. U redu je. Znaš, oni su srećni što imaju jedan drugog. Tako izgleda. Samo piroške, to je ono što ti nazivaš gozbom. Grila, gozbo, pojavi se. Tako to radi genije kao što sam ja. Ti si beskoristan bez mene, zar ne, Titane? To nije tačno. Grila. O, šta misliš to da radiš, Titane? Istog časa vrati to u piroške. Zaboravi na to. Prijatno. Rekao sam ti da vratiš. Šta to radiš,
Za sve ovo si ti kriv, Titane. Ništa nisam uradio loše, ti si to uradio. Grila, grila! O, moj paprikaš. Grila, grila, neka se sve pretvori u kokice! Ajde, ajde! Moj sos, moje meso. A? Nikola, Titane! Oni se svađaju. O, pa nemojte! Nikola i Titan! Danas ćemo na magičnoj hemiji napraviti eksperiment u vezi dupliranja magije. Nikola, Titane, molim vas pretvorite ovu jabuku u 2 jabuke. Da li nešto nije u redu? Jeste se svađali? To nije dobro. Ako ne možete da budete emotivno u skladu sa vašim partnerom, dragoljskim ljubimcem, to će uticati na vašu magiju. Razumem to. Grila, grila, rimlaska. Ah, Ja neću da ti dam ni trunku svoje magije. Daću ti bre. grila, grila. Eto 2 jabuke. To nije bila magija. Grila, grila, rimlaska. Vreme je da ti vratim. Nikola, Titane, Grila, grila. Kej, prestanite, ne mogu da verujem. Grila, grila, uzmi ovo. O, I ovo, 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 i ovo. A Kari, ovamo. grila, grila. vas dvojica prestanite već jednom. Za nas dvojica niste partneri, će se srcem poklapaju. Nikola, ti znaš da ukoliko prekineš sa svojim dragunčićem, to znači da više nikad nećeš moći da dođeš u zemlju dragulja. Zar ti stvarno nije stalo što više nećeš moći da učiš sa svima ostalim? Naravno da mu nije stalo. Nikola i onako nema baš ama nikakve prijatelje. Titane. Nikola, stvarno si me baš udario. Titan me je stvarno udario. Titane, nevaljalče. Stanite ako pomešate te 2. Kolofone, moramo da ih zaustavimo. Da. Veliki sam! Svi, pratite me u ljuda. I sada je stvarno pretjerao. To što smo bili partneri je prošlost. Ukoliko prekineš sa svojim dragunčićem, to znači da više nikad nećeš moći da dođeš u zemlju dragulja. Ja sam gladan. Čuo sam da imaju novi meni u Jagoda kafeu. Pitam se šta je to? Ima još mnogo draguljskih ljubimaca pored Titana. Wow! Bežimo odavde! Ako nas uhvati, napravit će od nas svoje partnere! Zašto bežite? Možete da postanete partneri jednog genija kao što sam ja. Pa upravo zato i bežimo. Zbog čega si ti došao? Ako je zbog izvinjenja, neću da slušam. Daleko od toga. Odlučio sam da tražim novog partnera. Baš kao što sam i ja mislio. Ima više nego dovoljno zamena za tebe. Način da ih osvestimo. Bili su tako dobri prijatelji. Jako je tužno vidjeti ih u ovakvom odnosu. I još, tek sad sam počela malo bolje da upoznajem Nikolu, a više neću moći da ga viđam. Ti zaista imaš veliko srce, Akari. To je najbolja stvar što se Akari tiče. Dobro, moje dame, šta kažete na... Šta kažemo na? Na to da Ruby postane Nikolin novi partner. A Akari postane Titanov novi partner. Zabrinuta sam za Nikolu i Titan, ali neću da se odrekne moje Ruby zbog toga. Molim te,
dragi, kad mi to tražiš, to jednostavno ne mogu da prihvatim. Ma dobro, slušajte me. Nakon što postanete Nikolin i Titanov partner, samo nastavite da petljate dalje. O, da petljamo? Kada budu videli koliki su promašaj njihovi novi partneri, shvatit će koliko su bili nezamenljivi njihovi stari. Shvatate? Ja sam shvatila, to je moj dragi Thor. U redu, Akari. Pretvori se u dečaka i idi da nađeš Titana. Samo zamisli nekog dečaka koga imaš u glavi. Da zamislim nekog dečaka koga bih mogla da odaberem. Ako se budem pretvorila u Leona, znaće o čemu je reč. Zašto se ne pretvoriš u Yumakuna? Ne, nema šanse da to uradim, nema šanse. Zašto? Sigurna sam da možeš odlično da ga zamisliš s obzirom da ga uvek... Onda je odlučeno. Čiribu, čiriba, Rilit! Pretvori me u Yumakuna! Stvarno sam se pretvorila u Yumakuna? Pretvorila si se u lepog rare dečaka. Labola. A dama će da obuče ovo. U redu, hajde da uradimo to. Dobro, moje dame. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Akari? Da? Labu. Ne, moram da ostanem fokusirana. Sačekajte! Hej, drago mi je što smo se upoznali. Ko si ti? Ne poznajem te. Zovem se Miša. Želim da budem tvoj partner. Zašto ne želite da budemo partneri? Ne, rekla sam ti već, imam svoje partnere. Čiribu, čiriba, Leonore. Sačekajte! Što? Šta kažeš da postaneš moj partner? Stvarno želiš da postaneš moj novi partner? Da, mislim, aha. Nikad ranije nisam video. Ja sam ovde novi đak. Kako god, želim da postanem tvoj partner, Titane. Mislim da ti još uvek nisam nekoga ko se zove. Naravno, ali ja sam znao tvoje ime. Svi znaju za čuvenog dragoljskog ljubimca Titana. Čuveni kažeš? Najčuveniji! To je divno! Stvarno, hvala nebesima! Mislim, drago mi je što to čujem. Kada budeš postala njegov partner, samo nastavi da petljaš dalje. Ali, pitam se da li ja mogu da nastavim ovako. Dobro, onda hajde da vidimo koliko je dobra ta tvoja magija. Sačekaj malo, ja sam devojčica. Nema šanse da mogu da koristim iste magične reči koje koriste dečaci. Grila, figuro, pomeri se! Šta tu radiš? Pokušaj još jednom. Grila! Figuro, pomeri se! Stvarno imaš dve leve ruke što se tiče magije. Izvini, čak ne moram ni da se pretvaram da grešim. Grila, Rangula! Čiribu, čiriba. Vodo, zaustavi se! Uspeli smo! O? Kad samo pomislim da neko sa tvojim magičnim sposobnostima želi da bude partner genije kao što sam ja. Izvini, žao mi je. Kad mi je dečak partner, jednostavno ne mogu da budem dovoljno tačna i precizna. Kad samo uporedim koliko je Titan divan. Ništa. Nikola. Grila! Figuro, pomeri se! Sve sami neuspesi. Izvini. Na ovaj način nikad neće doći red na mene. Nikada nisam mogla da pomislim da postoji neki rare koga ne možeš da pohvališ. Sviđa ti se da hvališ ljude? Dragoljski ljubimci postoje da bi doneli radost. To je tačno. Kada su mene pohvalili, bio sam potpuno srećan. Baš potpuno? Nešto kao kad si lud od sreće. Nikola radi toliko stvari za koje možeš da ga pohvališ. O
On je najbolji u školi i jako je dobar, posebno u sviranju klavira. Ali, kada sam ga ja upoznao, uopšte nije bio srećan. Znaš? Šta misliš, Mišo, o sposobnostima genija kao što sam ja? Probudi se! Izvini. Pružam ti mogućnost da slušaš numeru Franca Lista, La Campanella. Kaneloli? Campanella! Titan je uvek slušao celu stvar. Tako je, odsvira još jednom tu pesmu, onu koju si svirao ovde prošlog puta. Kako znaš za to? Pa, samo sam slučajno prolazio vuda. Koja je to bila numera? To je bila mesečina. Da, to baš to. To je numera koju sam svirao kada sam prvi put sreo Titana. Titan. Mama, i ovog puta sam osvojio. Da, sada ćemo opet biti zauzete oko pres konferencije intervjua. Da, moj sin Nikola je zaista moj ponos i moja radost. Oko toga uopšte nema sumnje. Da, molim vas pratite i njegovo sledeće takmičenje. Daj sve od sebe i na sledećem takmičenju. Ako budeš izgubio, neću moći da se pojavim na sledećem intervju. Nikola, tvoj odgovor? Putovao sam u rare svet u potrazi za dečakom, čije se srce poklapa sa mojim. To je bilo prosto fenomenalno! Ja sam dragonski ljubimac i zovem se Titan. Drago mi je što smo se upoznali, dečiče iz rare sveta. Hajde, svira još malo. Stvarno mi se dopada kako sviraš klavir. Sviđa mi se. Šta je bilo? Jesi li se negde povredio? Nije to. Samo sam jako srećan. Ovo je prvi put da mi je neko rekao da mu se sviđa kako sviram klavir. Plačeš zato što si srećan? Rare su stvarno čudni. Smej se! Od tog dana Titan je moj jedan jedini prijatelj. Znači tako je bilo. Uvek je bio sa mnom. Zemlja dragulja, korišćenje magije. Titan me je mnogo toga naučio. Tako to radi genije kao što sam ja. Ti si beskoristan bez mene, zar ne, Titane? Zašto sam morao da kažem nešto toliko glupo? Nikola! Shvatam. Znači, tako ste se vas dvojice upoznali. Od prvog momenta sam se volao osmeh na njegovom licu kada je bio srećan. Ali sada više neću vidjeti taj osmeh. Nikola! Ko si ti? Molim te, Nikola, moraš da dođeš da se vidiš sa Titanom. Ne mogu. Zašto? Zato što smo se svađali mnogo i rekao sam dosta ružnih stvari. Titan me sada sigurno mrzi. Nikola, to nije istina. Ti i Titan imate isto srce. Vi ste savršeni partneri jedan za drugog. Isto srce? Titan je najsrećniji kada može da vidi kako se ti smeješ, Nikola. Tako je. Najveća rada za svakog dragonskog ljubimca je da vidi svog partnera srećnog. Samo to prepusti nama. Čiribu, čiriba! Šta? Labula! Blistava hrabrost koju ljubima! Snaga univerzuma labradorite! Čiribu, čiriba, magična čarolija! Čiribu, čiriba i magični sjaj!
Čiribarangula! Neka se Nikola i Titan ponovo spoje. Idemo! Vidite to? Njihova snaga nikada ne iznenađuje, zar ne? Titane! Ej! Titane! Nikola! Nikola! Titane! Nikola! Nikola! Titane, izvini zbog svega što sam rekao. Kako mi je žao. I meni je tako žao, izvini. Znači, to dvoje čudnih ljudi koji su želeli da budu naši partneri ste u stvari bile vas dve. Znao sam da tu nešto nije u redu. Shvatite na drugi način. Sada možemo biti vaši partneri kad god. Ne. Da, sve nam je to bilo. Čiribarangula! Zašto ne odete vas dvojice i ne kažete svima da ste ponovo partneri? Njih dve su zaista nešto posebno. Naravno da jesu. Nikola, odsviraj za mene onu stvar. Važi. Hajde da cela zemlja dragulja sazna koliko je nama lepo. Grila, grila! Znači, to je zvuk njihovog ponovnog sastanka. Izgleda kao da žele da svi to čuju. Tako deluje. Sve je dobro kad se dobro svrši. Prelepa magija dva srca koja su se spojila. Dragulj sreće! Sada imam dragulskog ljubimca, srećna ja sam zbog Dragulčića. Hrabro letim u budućnost, hajmo svi, hajmo svi, hajmo svi. Na Dragulj stan. Dragulj sreće, sreće, Dragulj sreće, sreće. Slatka mala devojčice, ti si Dragulj naš, Dragulj naš. Kada se uplašiš, ti pogledaj, ogledalo da znaš. Reci mu čini čarobne ti, u njemu nađi put. Promenit će se svi, sjaj dobit će žut. Pokreni se, promeni se, zablistaj ti, začaraj svet. Energija ti treba, koja te ispaljuje sve do neba. Večna bit ćeš, letećeš visoko, ponosi to svojim krilima. Vidjet ćeš sve kao soko, ajde ti, sreća moga dragulskog ljubimca. Sreća moja, imam jednog sna i sijavamo magični sjaj. Ajde sad, u srećan grad.